Ovde više se gleda kroz pas i kroz... kad malo neko malo hoće da dribira, on trener kaže ne tako, nego mora kroz pas zato što je Europa. I ali kod nas škola fudbal više se uči dribli jedan na jedan, i ja mislim to treba i ovde, zato što tu imam deca koji ima mnogo tehnika, mnogo su talentovani kao i Brazilci, i ja mislim da taj malo deo mora da pusti dete da koristi više.